Vidanović Dobrivo je učenik drugog razreda Pirotske gimnazije, pripremio je film o našem gradu Pirotu za svoje drugove iz Makedonije i za goste. Reci mi, koji si smerao najprve? Ja sam bilingvalno odeljenje i sada prejam makedonski. Bilingvalno odeljenje, a da tako dobro radiš na, da kažem, o režiranju filmova? Pa da, to mi je neki hobi, to volim da radim sa kompjuterima i tehnikom, da, volim. Kakva je reakcija gostiju, da li su zadovoljni onim što si im prikazao? Pa mislim da im se sviđa, muzika je bila zaista ono moderna i mislim da im se dopada, verovatno. Rekli su me da je u redu. Da li si ti gostovao kod njih u Skoplju? Da, bio sam na proleće, sam bio tamo, dosta je bilo lepo. Bili smo 3 dana tamo, super je bilo. Šta je tebi najkorisnije iz ove razmene učenika? Pa možemo steknemo neke nove prijatelje, možda čak smo malo naučili makedonski jezik. Onda pođe i francuski smo naši razmene. Iako je vreme loše, oni su srećni što su ovde u Pirotu i baš su zadovoljni i gostoprimstvom i prijateljstvima koje su ostvarili. Da li je to obostrano sa naše strane? Da, zaista, obostrano.